Najsavremeniji, brate. Poslednji izum tehnologije, AI-a i čuda. Dobrodošli u Ja Mile podcast. Ovo sam dobio od gosta, tako da morao sam da iskoristim. Nadam se da niste imali slušalice na ušima. U suprotnom, izvinjavam se, neću više. Dobrodošli u Ja Mile podcast. Pre svega zahvalnost Admiral Betu na podršci. A vas da zamolimo da zapratite naš YouTube kanal. Iako sam i gazimo stoji koju 1000, poželjno da vas ima što više, da budete u toku šta radimo i kako radimo. Swish Finder Web platforma, košarkaška platforma za umrežavanje, za samopromovisanje, tako da poželjno je da budete deo iste. Izvolite, pridružite nam se. A danas, večeras, jutros, zavisno kako ko bude gledao od vas na kojim meridijanima, imam čast da ugostim samo ovako ovde da ne propustim nešto dvostrukog juniorskog euroligaškog šampiona, dvostrukog prvaka Evrope, generacija 9-1, sada trenutno osnivač Vukas Basket Akademije. Nikola, dobrodošao na čašicu razgovora. Mile, hvala ti puno na pozivu. Boga mi ovakvu najavu, prošao sam sveta, ovo je bilo stvarno specijalno i velika mi je čast i zadovoljstvo što sam tvoj večerašnji gost. Što si rekao mi, trudimo se onako da gosta odmah gurnemo u prvi plan, da kažemo sve šta je uradio, kako uradio. Šalim se, dobro nam došao, direktno iz Smedereva. Tako je. Kako se zove, pošto sam ja isto smederevski zet, da pitam je li ova željezara posipa i dalje od uzgore kvalitetno? Pa, moglo bi se reći. Kao ne primeti se na meni, ali ne kao... Ne primeti se, ali da. Vidi, nije lako, ali bože moj, zajedno 50 godina bit će bolje, pa će dođu neki filteri, pa će to sve kulturnije da izgleda. Svake godine najavljuju krug. Tako je, jer ima i dalje ono crvenilo, ono što sipa uzgore, da. To nam je zaštiti znak. Ima neka priča kako je došlo do kako su posadili željezaru tu, gospodin Bravar je pogrešno razumeo, pa kao, tu ćemo, umjesto, kako je, ajde sad ne mletim, tačno ne mogu da setim, ali znam da je bilo zanimljivo, bar su mi tako predstavili. Ovako, ajde da prvo krenemo, Akademija. Pokrenuo si to, da vidimo kako to, zapravo kako si došao na ideju da se baviš tim? Pa iskreno ti kažem, ideja se, kao da je celog života bilo u meni. Nekako taj rad trenutno sa decom i cela priča i prošlogodišnje kampa i cele akademije, kroz neku moju čitavu karijeru i kroz sve što sam i doživeo i prošao i stekao neko iskustvo, je u neku ruku doprinelo da nekako u Smederevu, u svom radnom gradu, posle završene karijere vratio sam se u rodni grad zbog porodice i jednostavno došao na tu lepu ideju da u Smederevu, pošto su stvarno uslovi u sportskoj dvorani jedni od lepših, ne samo u Srbiji i šire, došao na ideju da napravim jednu malu akademiju koja se, nadam se, rasti iz godine u godinu i napraviti neke nove talente kao što smo mi, to ja uvek pričam, u Železniku prošli nešto i odatle vučem te neke uspomene kako bi voleo da napravim u Smederevu, da to bude jedan košarkaški centar kao što je i bio i Smederevo jeste košarkaški grad i voleo bi da u budućnosti kroz našu akademiju puno košarkašica prođe i da jednostavno posle kasnije pronađu svoj put, kao što smo i mi nekada. Jasno, da, a reci mi ovako, koji uzrast trenutno kod tebe? Pa pazi, Mile, mi se interno šalimo u akademiji, u našem stafu, da je uzrast od 5 do 95. Kroz šalu, naravno, pričam, ali jednostavno na našu akademiju su svi dobrodošli i uvek kažemo dođite, dovedite svoje dete da jednostavno proba. Neki naš cilj, pored te neke košarkaške priče, da i kroz neke ostale radionice i celokupnu priču jednostavno deca zavole sport. Pošto znaš sam u kakvom vremenu živimo, turbulentno je, društvene mreže, svašta tu ima i jednostavno samo to vreme provedeno u hali mnogo znači deci. Skloni kod telefona, od svakidašnjih nekih problema i celokupnog društva i jednostavno oni tu kroz neku igru, uživanje, kvalitetan rad, zavole sport, zavole košarku i onda jednostavno kasnije pređu na ozbiljniji nivo i na ozbiljniji rad i to je nekako neki cilj akademije. Bro, a koji broj klinaca trenutno, kako se kvotirate s tim? Pa pazi, boga mi za vrlo kratko vreme, mi smo 12. maja osnovali akademiju i imali smo letos
košarkaški kamp prvi u Smederevu i u okolini, nije do sad bilo košarkaški kampova, to je uglavnom negde na planinama, na tako nekim mestima. Onda sam došao na ideju da u nekoj budućnosti napravimo jedan ozbiljan košarkaški kamp koji će u stvarno uslovima neverovatno dobrim imati svoju tradiciju i svakog leta se održavati u Smederevu. I boga mi ima jedno 60 klinaca, što u ženskim kategorijama, što u muškim. Naravno, generacije su od najmlađih do najstarijih, tako da sa našim trenerima na akademiji svakodnevno rade i boga mi napredak je već od maja baš evidentan. Divno, bravo. S obzirom da je ona hala relativno nova, zaboravio sam kad je ono napravljeno. 2009. je napravljena hala pred univerzijadu, za potrebu univerzijade, zato što je bilo neko pravilo 50 km od hotela gde su smešteni sportisti i onda je to bilo idealno. Ona je već godinama bila u izgradnji i nikako nije završena i onda je za univerzijadu završena. To je znači 2009 izgrađena, ali imaćeš priliku da dođeš. To je to, 15-16 godina stara. Da, 15-16 godina izgleda bukvalno kao nova. Održava se svakodnevno i stvarno. Kapacitet, koliko može? Pa 3.500 do 4, ja mislim za odbojkaške utakmice, tu je najveći kapacitet sedećih mesta. Bravo. Tako prvoligaša nekih u Smederevu? Pa prvoligaša, košarka je na primjer bila dugi niz godina u KLS ligi, trenutno je treća liga i nadamo se to je prva srpska. To je prva srpska. Odbojka, rukomet takođe, mali fudbal je Superliga. Mali fudbal nam je trenutno u hali. To je kao što je 3x3 u košarci i 3x3 sve više popularno, tako i mali fudbal. Pored velikog fudbala sve više popularno. Dobro, ali taj mali fudbal je nekako uvijek bio zanimljiv i pre. Da, oni su trenutno superligaši, ali se nadamo da će kroz godine se vrate svi sportovi. Bravo, jel dolaze ljudi na utakmice? Pa kažem ti, Smederevo je košarkaški grad. Ne samo košarkaški, sportski grad. Ja se iskreno nadam da će u budućnosti svi klubovi biti superligaši i da će to stvarno biti propraćeno. Mislim, ono što mi se tamo sviđa, što je, da kažem, u centru i možeš peške dođeš, ne treba da... Generalno je Smederevo samo po sebi pozicija pored autoputa i generalno je i svim igračima koji bi došli da igraju u Smederevo i publici i nekako je baš dobro pozicionirano, hala je u centru grada, stvarno je i prilaz je dobar, stvarno su svi uslovi da stvarno bude vrhunski sport. Ovih okolnih mesta, jesi uspeo da dobaciš, da animiraš decu iz okolnih mesta? Pa jesam. Zato mi je drago i velika mi je čast što si me večeras pozvao da nekako, pošto si ti, kako da kažem, otac, ja tako mogu da kažem ovih... Jesi ti ovaj dnevnik 2. Dnevnik 2, ovo je neki... 7:30. 7:30, tako da mi je velika čast što sam dobio tvoj poziv i mi smo stari, nismo generacije, ali smo stari drugari iz nekog vremena naših karijera, prošli smo neki period zajedno, iako mi je drago što generalno među ljudima puno sujete, ljubomore, neke, takmičarski deo je ko će biti bolji kao što smo bili u sportu, tako je i u svim sferama bitno, ali mi je jako drago što, kao što si ti, ima ljudi koji prepoznaju nečiji rad, ne samo na drugarskoj osnovi, nego jednostavno vole da podrže, da čuju neku priču, da, što ti kažeš, daju gas nekoj priči koja je stvarno zdrava. Mi generalno, naš cilj akademije je da pored sporta i nekih stvari kojih sve radimo na našoj akademiji, nekako izgradimo tako od malih nogu, da kroz akademiju rastu i da jednog dana budu kvalitetni ljudi. To je u suštini sport i košarka, to nam je nekako... Mislim, poenta jeste da, sport treba da bude tu usputna stanica, da, ali ta edukacija je mnogo bitna i milion puta smo skrenuli pažnju na to, karijera se brzo završi. Brzo završi, onda jednostavno... Prosto neka glupa povreda da te izbaci iz svega toga i da ode na kontra, stranu gde nisi ni planirao, ni želeo i onda tek nastaju problemi. Tako da, mislim, mi pričamo, trudimo se da skrenemo pažnju na to da edukacija je mnogo bitna, da se posvete školi uporedo, ali da nas slušaju, ne znamo, ali mi se trudimo da... Pa nadamo se da će čuti. Zato je akademija prava stvar, zato što klub kao klub ima takmičarski deo, ima svoju neku priču, a što se tiče akademije, puno prostora ima za taj celokupni rad. Znači, mi na akademiji pričamo o deci da bukvalno svako dete pojedinačno ima kod nas na akademiji, bukvalno pored sportskog dela, košarkaškog, što se tiče i radionica i predavanja i časova i kao mali koledž. To nam je neki plan da jednog dana izrastemo u mali koledž koji će biti stacioniran u Smederevu
i gde ćemo moći da razvijamo ono što sam rekao na početku i da jednostavno, bukvalno pravimo nove talente. Bravo, držimo ako, što se nas tiče, od nas imaš punu podršku, pa sad ako šta treba, tu smo da pomognemo. Dobre projekte ćemo uvek podržati, pogotovo ako se posvećuju deci i svemu tome. Ja se iskreno nadam, imali smo znači 4. do 10. augusta prošlog leta, smo imali prvi košarkaški kamp gde smo polako ušli što se kaže u igru i već sledeće godine planiramo da to već bude na jednom ozbiljnijem nivou i napravit ćemo, ovo je jedna lepa uvertira da spomenemo da će sledećeg leta, verovatno u mesecu julu, biti veliki košarkaški kamp u sportskoj hali Smederevo. Napravit ćemo, nadamo se da ćete biti i naši gosti u Smederevu kad ćemo napraviti promociju i najavu kampa, gde ćemo sve pojedinosti reći i najaviti, to će biti jedan lep događaj. Ne samo, ja kažem i što se tiče akademije i deci i košarke, ali to je jedna lepa stvar i za grad Smederevo i za celokupnu promociju Smerta i u gradu sporta, u gradu Smederevu, a i u celoj Srbiji. Pošto je sport generalno... Bravo, divno, ok, manje više to je taj mesec kad se kampovi rade, s obzirom da imate dobre uslove i da možete to da ispratite, imate i hotelske kapacitete, pretpostavljam da može da se... Da, imamo smeštajske kapacitete, imamo bazen na raspolaganju, teretanu, kuglanu i streljanu u sklopu centra. Čekaj, bazen, izvini, u sklopu hale ili onaj bazen dole na... Preko puta hale. Ne, baš preko puta sportske dvorane ima bazen otvoren, olimpijski. Sa jedne strane imamo teretanu, dole sa druge strane kuglanu i streljanu, tako da su stvarno sve uslovi kao mali koledž. I stvarno deca koji su na ovogodišnjem kampu su stvarno bilo oduševljeno. To je bio kamp u okviru Smedereva i okolnih gradova, a sad planiramo da to proširimo, da prođemo granice do... Eto, super, mislim, drago mi je, držimo palčeve da to izgurate. I jedna anegdota, spomenuo sam da ću biti tvoj večerašnji gost i pozvan si, pošto je Peđa Samrđijski, naš drugar i prijatelj, bio na prošlogodišnjem kampu i zamisli, to će biti zanimljivo, zakucao je. Ne znam da li znaš da li može zakuca još, on je govorio da ne može. Pa ovdje kad je bio pričao da se raspada, da, sada... On je pričao da se raspada, ali smo ga mi smo ga naterali zbog klinaca, zakucao je i... Nije mu otpalo ništa sve. Ne, čuli smo se posle toga, kad je u kući, sve je bilo okej. Preživo je. Za taj pokušaj zovemo i hitnu pomoć. Hitnu pomoć. Anlave da stoji pored. Anlave, bravo. Tako da na sledećem kampu si sledeći koji mora zakucati. Pripremi se ima do jula. Ja se trudim da nađem neki izgovor, nisam tu, putujem, amo tamo. Šalim se, vrlo rado ću se odazvati pozivom, ako sam u zemlji, nikakav problem. Šta smo imali ovde zanimljivo, šta ste da te pitam, beše Zoka Todorović, je li tako? Tako je. Je li on tamo i dalje? On je trenutno trener u Bosni, ali je naš Smederevac, on je svo vreme i mi smo igrali kod njega KLS ligu u Smederevu. Tako je, da. I on je, što se kaže, dugogodišnji trener bio Smederev u KLS ligi i on je napravio jednu od najvećih karijera, da kažemo, od trenera i dalje je trener, nije Bravo, nisam ga dugo video, da. Bio i po reprezentacijama, mislim da je u univerzijadi napravio dobar uspeh sa Jovićem i ekipom je na univerzijadi bio treći, te ne lažem, Avramovićem, Aleksa, to je bila ta ekipica, tu su napravili lepo uspeh. Ja ga pamtim malo, pre, što bi se reklo, početak 2000-ih, kad smo imali neke... Je li on bio tad u Železniku kad si... Ne, u Vršac je, mislim, u Lions ili tako nešto. Negde smo, Vršac je sigurno, ali znam da je Smederevo i posle vodio to Smederevo i sve, ali ne znam, nisam ispratio gde je sad, šta se radi. Mislim, ako bude gledao, veliki pozdrav za njega, nisam ga dugo video, da. Šta si rekao, prva srpska, nažalost, je li tako? Pa prva srpska je trenutno, ja sam par godina bio kapiten i cela priča, da se nadovežemo sad, akademija je krenula, da sam ja jednostavno zbog porodice i imao već neku ideju pri kraju karijere da se vratim u Smederevo i da nekako, što se kaže, koliko god mogu, na bilo koji način pomognem i košarkaškom klubu, a i klincima da to vratimo na taj stari nivo i da jednostavno ti klinci pored nas, kažemo iskusni, da što više nauče i onda se prošle godine u oktobru, nažalost, desila povreda kolena, operacija i to tako na kraju karijere obično. Što bi se reklo, završio si u velikom stilu. U velikom stilu sam završio i onda, ali to je sreća u nesreći, da nisam završio, vjerojatno bi i dalje gurao tu priču, što se tiče sa strane akademije. To se tad desilo i onda je tad nastupila akademija kao ideja da se realizuje i onda u narednih godinu dana smo uspeli to da realizujemo i ovo što sam ukratko ispričao, krenuli. Ostaje što mi prođe kroz glavu, koliko lokalaca ima u toj ekipi što ide prvu srpsku? Pa mislim da ima 2 ili 3
drugari iz Beograda su svi lokalci. Bravo. Da. Što je retko. Pre 2-3 godine, dok sam ja igrao, je krenula ta priča. Nema veze koju ligu igramo, neka igramo poslednju, ali da krenemo da igramo svi, da se skupimo mi drugari iz Smedereva i mi svi zajedno da to vratimo, što se kaže, i na dobrom smo putu, pa onda jednog dana kad to bude ozbiljnija liga, onda već može da se razmišlja o pojačanjima sa strane. Bitno je da su lokalci tu. I publika se vrati, ipak lokalci su zbog publike... Neće doći zbog nekog tamo iz Tennessee ili ko zove. Upravo tako. Pratiš Euroligu? Naravno. Vidio si ovde kako je počelo, šta se sve izdešavalo, tvoji neki utisci? Pa moji utisci su, Mile, iskreno ti kažem, pa sad, da krenemo od večitih ili generalno Euroligi. Uglavnom večite spomenjem, ovi nas preterano preko i nešto ne zanimaju. Ne, što se tiče večitih, Zvezda je krenula malo tiho sa Sferopoulosom, očigledno to od početka nešto nije štimalo, ali to je generalno tako u sportu, 2, 3, 4, 10 godina, budeš na jednom mestu, sve funkcioniše jednostavno, ne poklope se kockice, dođu novi ljudi, nova pojačanja, misliš da će sve to izgledati sjajno i bajno, međutim, jedan poraz može da okrene i atmosferu i samopouzdanje, ti si isto igrao košarku, znaš koliko jedna utakmica može da te vrati nazad, posle toga dolazi Obradović, nova energija, naravno Tomu nećemo zaboravimo, Toma je... Tako je, da, ono je. Najpopularniji lik. Toma je stvarno tu energiju neku uneo koju je posle Sale nasledio i ne znam, baš sam slušao, ne mislim da je kod tebe neko spomenuo da stvarno najteži posao ovog, kako se zove, trenera je tamo u Monaku kod Jamesa i ekipe, tako da je Sale tamo ispekao zanat, Sale tamo, kako se zove, se pripremio i nekako došao ovde potpuno spreman i nekako mi izgleda da je kao da je njegov neki sad vrhunac karijere, da mi je spreman i psihički i nekako i mentalno i nekako je baš onako pravi i to je sve posložio, Motijunas je došao stvarno, znači od dolaska Motijunasa to neko iskustvo nekako kako je on to sve posložio, iako igra centra, kao da je playmaker došao u Crvenu zvezdu i što se tiče Zvezde stvarno dobro guraju i vidjet ćemo. Za sad izgleda da će biti stvarno dobra sezona za njih. Što se tiče Partizana, posljednjih par godina je stvarno sa Željkom bilo to sve dobro, ali ko što sam na početku rečenice počeo, očigledno je došlo nova pojačanja, očigledno tu nešto od početka ove sezone škripalo, nije se posložilo, fali, onda naravno povreda Karlika, ti znaš koliko playmaker, nije samo playmaker, nego jednostavno, evo sad posljednja utakmica Kodijeva, 0 poena, 3/4, onda se pojavljuje lider na kraju, preuzima 10 poena, spakuje čovek, obuče se, ide kući, jednostavno, stvarno. To mnogo fali. Od njegove povrede stvarno se poljuljala, stvarno, nije niko iskočio kao lider, tu je falilo, onda posle toga 1-2 poraza, padne samopouzdanje, ali naravno, nadam se da će i Partizan da uhvati, što se kaže, kolosek i da se vrati na pobednički niz. Vidjet ćemo, da, bit će zanimljivo sve kako će to izgledati. Šta misliš kako to može da se završi na kraju sezone Euroligaške? Pa ja iskreno mislim da Zvezda ove par godina je bila blizu da se nađe u završnici, ali ove godine stvarno mislim da ako izbori dobar, što se kaže, raspored pred play-off i ima prednost domaćih terena, da stvarno može da ode na Final Four. Misliš da može da izgura u ovom ritmu do kraja sezona? Pa ja mislim, naravno, bit će pad, što je normalno, pad forme, neki poraz, veže se poraz, poljulja se malo, ali ja mislim da ima snagu i dužinu rostera da sa Saletom može se izgura do, kažem, ako budu imali prednost domaćeg terena u završnici, da može svašta da bude za Final Four, ali tamo znaš da na Final Fouru to je posle sve otvoreno, kao Partizan one godine, da je otišao na Final Four, možda bi završio. Pričali bi drugu priču. Za Partizan isto takođe mislim da će da se konsoliduju redovi, da će doći u taj isto kostur za nadigravanje play-off, pa ćemo vidjeti. Želimo im sreću jednim i drugima. Želimo im sreću, pre svega zdravlje. Pa to je najbitnije. Nekako ove godine svako kolo povred. Što bi se reklo, pamet u glavu, da. Pa neki podatak, bre, blesavi. Nekako stvarno ova sezona je... Ne znam, nije neki bolestan podatak povreda od početka sezone. Ranije smo pričali ko je kako odigrao, ko je koliko dao, šta je uradio, ko je kako zakucao, ovo je sad, posle svakog kola ko se povredio, kako se povredio. Jak je tempo i uslovi su... Nisu adekvatni uslovi za tako neke stvari, tako da... Vidjet ćemo što i kako. Šta nam bilo, nešto nam je... Nešto je šušnulo. Da, neki gost je šušnuo u čošku. Neka zverka.
Mi smo sami. To. Kako se zove, pratiš NBA, stižeš li šta? Pa da. Jokić, ja sam Dončić. ti pasionirani ljubitelj košarke, znači košarka je 24 sata. 24 sata, da. Šta možda nam kažeš o igrama Jokića i Dončića? Pa, svi misle kako prolaze godine da će to krenuti pad, ali one nas jednostavno svake godine se razuvere i svake godine su to nevezano samo sve, da kažemo u brojkama, da su brojke sve bolje, nego jednostavno je igra sve zrelija, sve luđa, sve... Znači očekuješ da će biti u tom nekom, ne znam, šta god da očekuješ bude drugačije. I od jednog i od drugog. Stvarno su, kad kažu mađioničari, stvarno, mađioničari današnjice i stvarno su, nešto su naši. Dobro, Jokić je naš, ali i Dončić je stvarno kao da je naš, stvarno čuda prave. Ja nisam očekivao iskreno da će se ovi Lakersi ovako preporoditi s njim. Da li to sve što su... LeBron je ostao duže vremena na klupi, pa nije imao ko da im smeta. Svi su očekivali kraj, ja ga iskreno lično stvarno volim. Ne samo on, mislim, njegov stil igre, pa ga ljudi nekoga voli, nekoga ne voli, ali stvarno koliko dugo traje i koliko sebe daje i koliko ulaže u sve to i koliko i pažnje posvećuje da jednostavno tim mlađim igračima i tim ljudima oko sebe stvarno i daje primer. Ja baš upravo pričam na akademiji, nekako ti autoritet gradiš, ok, kvalitetom svog rada i ako si igrač i ako si trener, ali jednostavno ti u svakom segmentu i života i posle na terenu ti moraš da daješ primer drugima. To je po meni LeBron i tako veliki ljudi, ne znam, u fudbalu Cristiano, u tenisu Đoković, stvarno daju primer svakim svojim i gestom i svakom svojim izjavom i da ga, ne znam, da ga sretnemo na ulici, on bi nam dao primer kako jednostavno trebamo da se, i to je neka stvar koja je kod njega dobra, ali da se vratimo na Dončića i Jokića, stvarno pomeraju sve moguće granice, stvarno niko ne očekuje da ovako mogu da igraju, ali ne znam, baš je Eric Gordon je davo, kako se zove, baš neki intervju i rekao je, on svako može da 50. Ali on uživa da ja dam 50, da saigrači daju 50 i da to bukvalno... Ja, sad kad si spomenuo da 50, sad je bilo skoro, relativno skoro, kad je Clippersima dao 55. Da. A za izjavu, kako su se spremali? Ne, ovo je neka privatna izjava vamo, ali ću iskoristiti sad kad je rekao nešto u fazonu na početku. Iznervirao sam se nešto, zubac je krenuo jako, onda sam se iznervirao i morao sam da 50 u tom fazonu. Pa to je ta priča. Da, tako da... I trener je Clippersa imao taktiku da baš on ne razigra, to je neka priča. Taktika, skroz mu je glupa taktika, ti najbolje čoveka da puštaš kao... Tako je bukvalno. Pa to je ovde bilo 90-ih, kao pusti ovog da da 40, a za ostale ćemo zaustavimo. Da, kao da zaustavimo njegovu asistenciju. Sam prvi put u nekoj trenerskoj karijeri čuo da zaustavimo Jokićevu asistenciju, baš je tako bilo. Fantastično, uspelo mu je to. Vidjet ćemo šta će da uredi, on je dao 60. Da. Baš mu je lepa taktika. Užas. Ali dobro, vidi, pokušaj čovjek. Ako je to bila taktika, svaka čast, ali sumnjam u to. Omiljena moja rubrika zove se Odrastanje. Ja bih volio da čujem kako je tvoje izgledalo. Pa, jedno lepo, zdravo košarkaško detinjstvo, što kad krenu, lepo detinjstvo. Ne, stvarno, od malih nogu, kako je krenula škola, 7 godina, u kraju se igrao basket i svi smo bili na ulici, što sad u ovo vreme slabo po košima, ima deci, slabo, uglavnom su to telefoni, igrice, kuće, ali mi smo kao klinci, mi smo mogli kuće nas priberu, to je po celo veče basketica je bilo u kraju i jednostavno drugari su krenuli polako da treniraju i ništa, jedno veče sa tatom kući, ja bih hteo s drugarima da idem na košarkaški trener i onda je on kod svog prijatelja, nažalost pokojnog trenera Marete, me je odveo na svoj prvi košarkaški trening. I jednostavno posle toga je, kako kažu, sve bila istorija, ali jednostavno od prvog treninga, što ja kažem koliko je taj prvi trenutak, kako je on znao sa nama da jednostavno i približi što uopšte znači košarka i da bukvalno odradiš jedan trening i da se jednostavno zaljubiš i onda to je lagano, posle sve išlo svojim tokom i jednostavno je dobra stvar od malih nogu kad se uđe u sport, to je posle sportski život zagarantovan, to su se rođendani preskakali, to su sva deca idu na rođendan, mi idemo na trening, što je u tom trenutku bilo katastrofa, to je najveći problem bio, ne mogu da idem na rođendan, moram na trening, ali posle vidiš da je to jednostavno
posle dođe na neku pozitivnu naplatu, da je to sve što smo radili i kako su nas uspitali u to neko vreme, u stvari je bilo prava stvar. Imalo smisla. Pa kako, imalo potpuno smisla. Reci mi, maštanja i uzori? Pa pazi ovako, kad sam krenuo da treniram, odemo da kupimo tate ja patike i naravno Allen Iverson, ako se sećaš, Reebok je tad je bio, Allen Iverson je bio ono ludilo i ja sam, ne samo što sam bio playmaker, što mi je nekako ta igra sa loptom je bila, ta ljubav mi se sa igrom rodila sa loptom i onda mi je Iverson bio apsolutni idol. I meni je mnogo smešno kad pitaju nekoga, si imao idola, nisi, moraš da imaš nekog zbog koga ćeš nešto. Da, neki uzor mora da postoji na koga se ugleda. Da, kupili patike Iverson i onda je to krenulo sve svojim putem, ali stvarno Iverson, sećam se celog detinjstva, naravno posle toga i ne znam, Bodiroga i posle toga i mlađe, kako sam odrastao i što se kaže posle i Teodosić i sad da ne dužim, ali stvarno od tog nekog trenutka Iversonova igra i to što je on radio, to je stvarno bilo nešto neverovatno. Popularni to su bile njegovi crossover. U stvari nisu bile kasete, pre njega su bile kasete. To smo već krenuli da budu prenosi na televiziji, da pa pazi sad, ne znam, kad si ti to sve zahvatio, ja se susreo mnogo kasnije sa tim, sam ja imao nekih drugih problema u svom odrastanju, tako da NBA kasnije je došlo, i to sve je došlo kod mene mnogo kasnije u život. Ali, šta si mi rekao za maštanja, dokle bi da doguraš? Ne, maštanja su bila u karijeri svojoj. Tako je. Po maštanju su bila Allen Iverson, ni manje ni više. U tom trenutku sam ja bio sebi Allen Iverson. Kako? Bela kopija Iversona. Bela kopija Iversona i to je posle išlo tako, ali ono što se kaže, celog života sam nekako bio realan i bio sam svestan da je u nekim trenucima karijere to stvarno bilo u tom trenutku na najviše mogućim, ono što se kaže, levelima, ali sam uvijek bio svestan i uvijek sam bio zadovoljan nekako. Šta god sam uradio u životu, bio sam zadovoljan u tom trenutku i posle toga i nisam nikad, ne znam, patio ili bio u problemu s tim. Možda sam mogao više, možda nisam mogao više. Uvijek sam imao taj neki balans, što je u suštini dobra stvar. To je dobra stvar, ako na vreme ukapiraš i ako ima ko da ti skrene pažnju. Da, od malih nogu u razgovoru stalno sa tatom sam imao taj neki trenutak da uvijek budem nekako zadovoljan, dostignutim, moglo je biti gore, moglo je biti bolje, potrudit ću se, sledeći put bude bolje i nekako mi je onako, kroz celo detinjstvo je taj neki i sa školom i sa sportom i sa svakodnevnim stvarima sam imao taj neki Kako je išlo to kroz mlađe kategorije? Pa kroz mlađe kategorije, ja sam, sad ću ti ispričam, 7 godina sam krenuo treniram košarku, do 12 sam bio u Smederevu, to su prvi koraci sa Maretom, naučeni u Smederevu, posle toga Buli. Železnik, Buli je jedan gospodin, Kako, Kajla. I to nema, znači to su bili oni regionalni treninzi, Kragujevac je bio u pitanju i Buli se pojavljaju u Kragujevcu, sećam se Musli i ekipa, igramo tamo regionalni Jaramaz, to je to bilo od Kruševca do Smedera, bio region, i on se pojavljao te neki turnir u Kragujevcu gleda. Posle toga, nije mu bilo teško upali, sad u to vreme bio njegov, ne mogu da... Vozio je Juga, koliko je ja znam. Upali Juga, dalje bio plavi, crn, teško je palio, da. Teško je palio, morali smo nekad i da poguramo i on dolazi u Smederevo. U tom već sa 11 godina su već krenuli Zvezda, Partizan, tad je Heimfran bio dobar, pozivi, hoćemo, nećemo. Sa 11 godina? Sa 11 godina. Zato je meni sad kad krenuo Miško, Mega i dobro i sad i FNP kao mnogo mladi. Tad je, čini mi se, u 11 godina je Buli došao kući, seo sa nama i ispričao celu priču kako to funkcioniše i naravno roditelji u tom trenutku je bilo otići u Zvezdu i Partizan u Beograd sa 11 godina, na Novom Beogradu živiš, treniraš na Kalemegdanu, ideš u neku 13. gimnaziju, totalno je bilo raštrkano, isto takođe i Zvezdu i Partizan i ne znam, tad je bilo da idem u Leskovac, roditelji su iz Smedereva, idu dete 17 godina u Leskovac, znaš, bukvalno, stvarno smo bili, ta cela generacija bila kasnije se kroz reprezentaciju ispostavilo i klub je bila stvarno kvalitetna i onda se Buli pojavlja, gospodin koji seda, dobar dan, ja sam Bulatović i to je posle toga je stvarno sve istorija, znači bukvalno smo popili kafu sa njim i on je sve nas to, kako se sve to odvije u Železniku i jednostavno to je za minut. Sutra sam bio u Železniku. Wow, sa 11 godina si došao u Železniku. Sa 11 godina. Wow. I to nikad neću zaboravim, i to nije bilo dođi, pa ne, 11 godina, 11 i po sad tačno, dolazim, ostavi stvari, posjećamo sve, oprema,
ulazi na teren, to su još bili, sećaš se, nisu bili koševi u Železniku, rupa ne, nego su koševi bili oni viseći, spuštaju se koševi. Čekaj be, samo da pohvatam. Ne spuštaju se. Kad si došao bre u Železnik, koji godin? Pa 11-12 godina. To je bilo 2002. Pa da. Trening, Filip. Kako bre, koševi nisu bre, bili su... Ma ko da je juče bilo viseći koševi, Mile. Stvarno? Viseći koševi, nikad to neću da zaboravim dok sam živ. Trening, ulazimo, sećam se, ja ulazim u halu, Filip trenira, Mačvan, Smilja, Branko, Lazić i sad, da nekog ne zaboravim, ali individualni trening. Gde su oni za mene bili, oni su 2-3 godine stariji od mene, oni su već tad bili popularni, gde su buli šta ćemo, izvoli, radimo individualno. Ja sa 12 godina klinac, šta radimo, radi, on je mene odmah, nema, on me nešto prepoznao u meni, odmah me gurnu u vatru i ono, stvarno sam mu večno zahvalan što je uopšte, ja kažem što je upalio Juga, što je došao do Smedara, meni je to bilo, bukvalno je došao po mene. Uzeo me za ruku i uveo u ceo svet profesionalnog sporta i života i cele priče. Sa 11 godina? Sa 11 godina. Wow, nisam više, ja se tamo i vidio, nisam imao nikad predstavu koliko to godina raspolo, 10 do 21. Wow. 10 godina, čoveče. Čoveče. 10 godina. I posle toga još... Čekaj, onda si bio u... Internat, škola, sve. 7. razred smo završili, ne, 6. i 7. razred smo završili u školi, braći Jerković. Zalepljenu skalu, s druge strane. Šta bre, braći Jerković? Školu smo završili tamo. Da, Jerko, braći Jerković naselje, kakve veze ima. Možda meni Đekić, Banet. Poslednji klupi. 7. razred, on došao iz Ćuprija i Smedara, a ne možda veruješ. Čekaj, i on je bio s vama tamo? Pa da, ne, to je ta generacija napravljena gde smo mi 91. u tom trenutku Bane, to je Bane pre mene. Bane je bio tu, ja dolazim, tad ga upoznajem, posle toga Ponjavić se priključuje, dobro, kasnije Đuran, cijela ekipa Musli dolazi iz Kragujevca, znači Bulije sa tog regiona turnira i išao po Srbiji, jugom, doveo nas. Pokupio što je, da. I stvarno je ono, imao je jednostavno osjećaj da osjeti i posle toga je stvarno pogodio svakog igrača. Kako izgledala tebi, koliko ti je stresna bila ta tranzicija iz Smedereva, odvajanje od roditelja, dolazak ovamo u nepoznato, u taj internat? Pa znaš kako, bilo mi je, jeste bilo stresno odvajanje od kuće, od roditelja, i njima isto bilo stresno, ali sam taj poziv nekako mi je bilo sve to wow i bio mi izazov i generalno u životu, sad se vraćam na akademiju sa početka priče, je nekako, volim izazov. I uopšte nemam strah da li je izazov ogroman, nije, da li su veliki rizici, nisu, nego jednostavno ja ću jednostavno, ako sam dobio priliku, probaću, stisnuću zube i jednostavno je ta tranzicija prošla, s obzirom koliko sam godina imao i da sam dobro, jednostavno u Železniku je bio, cela organizacija je bila da nisam baš bio ostavljen u sred Beograda, pa se snađi, nekako je sve to bilo skockano i to mi je dosta olakšalo i dosta je olakšalo što je dosta dece došlo sa različitih strana Srbije, iz različitih gradova i svi smo nekako zajedno bili u tom. Ostavljeni da se snađemo i nekako je to vrlo brzo, posle mesec, 2 dana je bilo kao da smo tu mnogo godina. Čekaj, 9-1. 9-1, to je generacija... Musli, je li tako? Musli, Đekić, Ponjević, Đuran, to je 9-1. Spojeno sa 9-0, Milutinović, Subotić, Stamenković, malo je falio da Jović bude s nama, stvarno su te dve generacije, znači i u jednoj i u drugoj generaciji smo stvarno bili dominantni. Dobro, vi ste posle, da, to se i pokazalo kroz ove, kako se zovu bre, ovi Euroliga. Euroliga 2008 i 2009. Je stvarno osvojena 2008. To je beše, vodila su Vanja Guša, ali tako? Vanja Guša i Klipa je bio savjetnik. A čekaj, tebe Buli doveo, ali nije te trenirao? Ne, mene Buli doveo i Buli je vodio Fićinu generaciju, to je znači 8-9. I ja sam, sećam se u početku, sećam se u dogovoru sa Rašom, ja sam radio individualno sa njima. A tad je u to vreme, šta sam bio pionir, mlađi pionir, sam imao, Jakovljević sam je bio trener i onda sam ja bukvalno uporedo trenirao sa njima individualno, Jakovljević mi je bio u pionirima. Da bi onda kasnije posle u kadetima Vanja Guša, u jednom periodu nas je Dragosavac trenirao, sećaš se Dragosavca, i onda posle toga uzima Vanja Guša i Klipa u tandemu su bili te 2 godine kad smo stvarno izdominirali 2008. u Madridu, Final Four 2009. u Berlinu. Brate.
Čekaj, ali vidiš, to je sad dominacija. Se sećaš tu na tom završnici, to je evroligaških drugih tih nekih igrača koji su napravili neke karijere? Pa pazi ovako, igramo protiv Ljotuva Sritasa, igra Valanciunas, koji sad dobro znamo do kakvih je 9-1, bravo. Valanciunas, čak ja mislim on je 9-2, ali on toko bio dominantan da je to bilo čudo. Onda, na primer, Enes Kanter, koji isto posle toga pravi ozbiljnu karijeru, dobro, on je kroz reprezentaciju za Tursku igrao. Onda posle 9-1 su generacija od Westermana, Fourniera i kako se zove, iz Partizana, bre, stane mi mozak, centra, bre, Lovernje. To je bio udarni trio Francuske i tako svaka ekipa je bukvalno na evroligaškom nivou. Sad u njihovim ekipama ima koje sa nama, Mirotića, naravno, iz, kako se zove, iz Reala. Stvarno je bilo mnogo dobrih igrača. Muslija koji je stvarno bio u tom trenutku stvarno dominantan. I vi to pokorite sve dva puta za redom. Za redom ili je bila pauza? Za redom. Znači mi smo Musli, Đekić, Ponja, ja, mi smo igrali sa 90. 2008. Pa smo onda sledećeg godina igrali sa svojom generacijom. Čekaj, iz vaše ekipe, ko je zahvatio Euroligu? Pa iz reprezentativne... Ne, ove FNP, ovo što ste... Pa Đeka je za malo svoja. Đeka je bio sa Duletom Ujošićem. Partizan, da. On je 2010. bio u Parizu kod Duleta. Imali smo Muslija koji... Imali smo Muslija u Baskoni. Da, imali smo Muslija i u Partizanu i u Baskoni, da. I imali smo Toro 9-1 generacije, to iz FNP-a, posle kasnije iz reprezentativnih ovih selekcija smo imali Nedovića i Andjušića. Bravo. Da, ali hoću malo da samo sagledam to. Iz Železnika, da. Iz te generacije gde ste vi pokorili sve, imali smo dva igrača koji su igrali Euroligu i ovamo... Imali smo i Milutinovića koji igrao i za Zvezdu i za Partizan. Ali bio na... Ne, pričam iz te ekipe koja je osvojila završnicu... Euroligu? Da, pa on je 90. Milutinović, Andrij. On je igrao i za Zvezdu i Partizan. Mislim da je za Partizanom igrao Euroligu ili ne. Da, Batočinac. Tako reci, Smederevski zet, da, Milutinov, ja rekao, ko je Milutinov? Pa ako kažem Batočinac, rekao da ćeš skontati. Da, on je isto igrao, da. Tako reci, bro. On je isto igrao, da. Nije uhvatio on sa Zvezdom Euroligu. Ne, on je kod Pešića bio sa Zvezdom, a poslije kod Duleta možda je uhvatio, da. Vamo, ako je, da. Nego samo da upoređujem imena koje su tad bila i ekipa koja je osvojila i ovi koji su... Stvarno smo, mislim, ti znaš u FNP-u kako se treniralo i kako se i dan danas treniralo, stvarno smo dosta radili, da kažeš radili, ali je stvarno nekako se, i Vanja Guša je znao nekako hemiju da napravi što se tiče između nas i stvarno taj odnos sa trenerom što gledamo sad u Zvezdi kako Obradović, stvarno nekako izgleda kao pesmica, kao krene od početka, tako se završi. Stvarno smo mi u tom trenutku stvarno bili dominantni, stvarno bili spremni nekako, bukvalno da 40 minuta meljemo sve pred sobom i onda i Klipa i Vanja Guša sa klupe su dali taj neki šlag na tortu i Jagodicu da to sve stvarno izgleda kompaktno i stvarno je bilo dominantno i stvarno su to neka vremena. Dobro, Guša je onako emotivan tip i zna to i da pokaže i energiju da da sve dok je Klipa ono lagan tamo pozadi da i smiren je sa malim pulsom. Ali dobro, okej, znao je Sloga to da posloži lepo. Kako ne, stvarno je bilo i tehnički, i taktički i ta neka priprema Vanjina pred utakmicu, stvarno nekako sve leglo na svoje mesto i kažem, te dve, mislim, dugo godina je stvarno bilo dominantno, ali te 2 godine baš bilo na nekom evroligaškom nivou, što nije, to je pre spajanja sa Zvezdom, pa su posle mlađe selekcije bile Zvezdine. Mi smo osvojili te 2 Evrolige i onda jedna anegdota, znači, bukvalno na bilo koji turnir, bilo koja utakmica, meni stigne na društvene mreže poruka dokle će tvoja slika, pošto je to bukvalno u Basket City, u Basketlandu, u Železniku stoje naše te 2 velike slike. Brate, ti nas pratiš svuda. Ne možeš ući u halu da ne nađemo prvo na tebe, pa ono naš. I ali pazi, to sad kad si spomenuo Muslija i ovog Litvanca... Valanciunas. Da, to su stvarno bile... Muslije je to drao sve. Ne, to je bio Kanter, to je bio on, to je bio Lover. Njemu niko nije mogao da priđe. Tako bio dominantan, to je bilo neverovatno. I u to vreme je bilo Vukas kao, znaš, ono kao, gledaj koš,
Ne, sve je bilo ok, gledaj koš, ali imam čoveka koji, šta god ja iskreram, onda koš. Znači, on je toliko bio dominantan da ono, bukvalno šta god uradimo, to je 99% bio koš. Tako da je on obožavao, znači to je stvarno smo bili dobar tandem i stvarno smo imali danas smo drugari i on je bio stvarno na otvaranju, stvarno mu hvala puno, ispoštovo je celu priču prepoznao kao ti bio na otvaranju akademije. Kao gost i do duše, on nije zakucao. Nije uspeo? Pa ne, nije hteo da, Peđa je stvarno hrabar, Peđa je rekao, došao sam, sve ću da uradim što treba, a Dekija nismo hteli da maltretiramo, Deki nemoj zbog zdravlja, nećemo da rizikujemo, ali je došao. Ti ostani dole. Da, došao je da ispoštuje, možda je došao da ispoštuje zbog svih tih dodavanja i nameštenih koševa, možda je došao da... Hranio si ga dok je bilo... Stvarno je bilo nevjerovatno. Dok je bilo potrebe i dok je moglo. Ne, pa znaš, kroz karijeru imaš prijatelje, ne možemo kažemo u sportskom svetu neprijatelje, ali imaš s nekim s kojim nisi dobro odnosima, imaš saigrače, ne možeš sa svima biti dobar, ali ja sam jednostavno prototip, meni je sad drago kad slušam Vladu Đurovića što priča o McIntyre-u, to je neki prototip tog nekog playmakera koji, kakav sam ja bio, da ti jednostavno, tad je možda prošlo 40 minuta na jedan koš, ali ja ako upakujem tih 20 asistencija, tad u to vreme nije ko sad, to je asistencija, tad kad imaš 10 asistencija, ko sad 30, to je bilo drugačije, ovo je sad asistencija, bukvalno, asistiraš šoljicu, ti dodam, to je asistencija, ali to je malo, bukvalno, a sad je malo drugačije je tad bilo, jednostavno, iskreno, celu karijeru, što reprezentativno, što sve, sa svima sam dobar. Da li je to moguće da sa svima budem u dobrim odnosima, da me svi vole, verovatno je to bilo zato što sam... Vidi, pa to je to, od tebe su zavisili svi, morali su da bude. Znači, bukvalno je zavisilo sve, svi su bili dobri sa mnom i jednostavno, to mi onako kroz karijeru sam bio srećan, kako se zove... Čekaj, neko je uporan, brate. Da. Stavi ga samo ili... Moja supruga je... Da. Javio se reći da smo u live-u, brate. Kada je mokrenje otežano usled pritiska koji pravi uvećana prostata, Prostamol Uno stiže u pomoć. Kada vas alarmira prostata, reagujte kao pravi muškarac. Prostamol Uno. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek posavitujte se sa lekarom ili farmaceutom. Kako je teko posle, sad si spomenuo fuzija vamo tamo, šta se izdešavalo posle kroz... Gde ste vi u tom momentu, kako su vas rasporedili? Pa pazi, u tom trenutku se spajamo sa Zvezdom, gde se pojavlja situacija gde smo uvek bili u različitim, što se kaže, godištima i selekcijama i u tom trenutku spajanja sa Zvezdom, znači Cvetković, Nedović, normalno Đokić, naš drugar, Fića i ja, znači to je nas petorice bilo na toj poziciji i sigurno je bilo još 2-3 igrača sad da te ne lažem i u jednom trenutku je bilo očigledno da nema mesta za sve i da ne bi svi sedeli, ne znam, neko sedeo na klupi, neko, a u tom trenutku bukvalno su svi u top trenutku i onda je svako, ostali su kako se zove Fića, Nedović, Cvetković, mi ostali smo našli kako se zove svoj neki prirodni put i nastavili dalje svoje karijere, ali to je bukvalno posle, te ne lažem, 10 godina u FNP-u. Meni je to bilo, meni dan danas ko druga kuća, to je 10 godina. Kapiram da je i teško palo da se promeni sredina i sve. Rastanak, kao ta tranzicija od kad sam se rodio 10 godina iz Smedera za Beograd, pa onda od 10 do 20 u Beogradu i u Železi u FNP-u, sad ti ideš dalje, gde ćemo, šta ćemo. To navikneš se na nešto kao, znaš, ustali se, sve to ima neka rutina i onda dolazi do momenta da mora da se pomeriš. Gde je bila sledeća destinacija? Posle FNP-a je kratko bio Hemofarm kod trenera Lukajića i tad tvoj, sad i kolega i gost, kako nazovemo, Otaš, to je baka. Druž. Ja sam svašta... Ti prošao kroz njegovo šak. Svašta sam, pozdrav veliki za njega, sigurno će da gleda emisiju i stvarno, i sve što priča i jako inteligentan i puna podrška za njegov trenerski posao koji trenutno radi, ali u tom trenutku svašta sam prošao i na evropskom nivou i kroz reprezentaciju i kroz klub, ali taj drill, pazi, nismo se poznavali. Inači, ja sa Rašom idem kod Lukajića i trening, tad je mali Novak, Jovan Novak je bio kao klinac, Otaš i kao iz Železnika ideš ti u Hemofarm, Hemofarm je tad bio top, da budeš kao backup opcija, da igraš zajedno sa Otašem i tu će Novak da sazra pored vas. Prvi trening, tu upoznavanje, Lukas je Železnika došao i sad nikakva neka, nismo imali utakmicu Otaš i ja, on je stariji od mene da bi nešto od ranije ostalo. Prvi trening,
Verovatno, to je taj trenutak gde dolaziš kod mene u kuću i verovatno ja ću ti pokažem, druže, koliko je sati i šta otprilike, kako ovde stoje stvari, ko je glavni, ko je tata. Kao, na primjer, Batočinac mi je pričao priče kako je imao taj deo sa Brankom Lazićem u Zvezdi, to sam ja prošao Tašević. On je meni u stomaku bio, Mile, ja sam imao osjećaj kad spavam da je u meni u stomaku. Ne, ono je stvarno, znači on je u tom trenutku svoje karijere, to je čudo bilo. Znači ti kreneš levo, pogledaš, on je levo, ti pogledaš desno, on je desno. To je stvarno strašno bilo. I ako sam mu zahvalan, ja sam kroz taj rad sa njim stvarno, tu je bio drill, neverovatno, meni su posle svi bili smešni posle njega, ono je stvarno, ne, meni su playmakeri posle Otaša bili, ćemo da igramo, znaš, sve je bilo neozbiljno, ne, stvarno u tom trenutku. I onda sam tu proveo lep period. I onda posle toga ide, kako se zove, posle Hemofarma kod Zoki u Smederevu, vraćam se u rodni grad, KLS Liga i stvarno te godine, boga mi, te sezone, mislim da smo 3. ili 4. završili u KLS Ligi i stvarno je bila ekipa Majstorović iz Partizana, Darko Majstorović igrao je posle u Čačku, Darko Balaban, on je čak bio, Balaban je čak bio MVP, Stefanović, trener Nenad Stefanović mi je bio partner na playmakerskoj poziciji, Svilar, moj drugar iz Smedereva. Baš je onako bila ekipa sa Zokom na čelu koja je lepo funkcionisala i boga mi tu sezonu smo super odigrali i onda posle toga kreće Makedonija i nasmeo sam se zato što sam moj drugar reprezentativni i ovako privatni Bešović. Bilo je dobrih anegdota, da. Bio je tvoj gost za skoro i pogledao sam emisiju i stvarno je bio super i on je ovako prezanimljiv lik. Sa njim sesti i slušati te njegove priče, to je stvarno tako visok čovjek, kao Meda neki dobri, ali to je... To da, mi svi visoki ljudi smo dobri. Kao na primjer ti, da. Tu nema greške, tu nikad nema... Ste sve tako pogledao, brate. Tu nikad nema greške. Jesam slagao nešto? Ne. Kako kažu, otrov se čuva u malim bočicama, brate. Da. Tako da... Nešto se čuva. Uzorek se da ti ne kažem za šta. Mala šala, ali da, dobar je sad ko je propustio tu, može da ga čuje na areni, tamo prenosi, ne znamo šta prenosi, od penjanja gore uz zid. On sve prenosi. Imam osjećaj kad god čujem da njegov glas je tu nekako oko nas. Da vas ne zbuni, to je Beščević, nije Dule Vujošević. Da. Znaš koliko je bilo komentara, kao čekao isto. Da, kad god čuješ ne znaš ko je, ali on je dobar. On to odlično radi. Čekaj, gde beše Makedonija dole? Bitola, moj rodan grad. Da vidimo šta se dole, je li vama ledila česma, jeste imali, nisi oteglio dušek i kao on što je moralo? Pazi, on je sve to prošao. I mogu da potvrdim, sve je rekao kako je bilo. I Makedonija, ja je zovem obećana zemlja zbog svih stvari. Ko nije prošao Makedoniju u karijeri, taj ne zna. Znači jednostavno, prođeš Makedoniju, ti si očelik. Tebi sve ostalo možeš da igraš na severu. Ja prođem samo kad idem na more. Ne, bukvalno ko je bio u Makedoniji tačno zna, ali ja tu imam jedan problem. To je supruga. Ja sam makedonski zet, tako da ja moram da kažem da je Makedonija obećana zemlja, da je Makedonija najbolja zemlja, tako da, Mile, ja svake druge nedelje, možda jednomesečno kako obaveze dozvole samo u Makedoniji, tako da ja ne smiju da lede česme, ne smije da bude hladno, mora da bude, uvek da bude sve kako treba. Šala na stranu, stvarno. Jednostavno, ja sam u Makedoniji imao, kako se zove, u odnosu na Bešu, drugu, mislim, sreću, da sam, boga mi, posle mesec dana upoznao sadašnju suprugu i da jednostavno od tad sam oni to tamo dole nazivaju makedonski zet i ja sam dole imao sreću da uvek se sećam Sinđe i njegove priče iz Francuske, iz Burža, gde si boge, jednostavno je meni tako u Makedoniji bilo od 2013. do dan danas. Znači, gde god se pojavim, od Bitole, Skoplja, Kičeva, Ohrida, to je neverovatno. Ja jednostavno sva moguća iskustva, ne znam, što se tiče košarke, van košarke, koliko prijatelja, dobro sad i familije i rodbine, jednostavno prelepo. Sad Beš ako gleda, veliki pozdrav za njega, od njegove priče do prelepo biće. Gde beše Bitola, sad me to lomim u glavu. Nije, Bitola je dole na granici sa Grčkom.
Znači, pa to nema veze sa Makedonijom, to je Grčka, brate. To je ozbiljan grad. To je, znači, Bitola ti je grad gde ti u 12 sati. Znači, moj prvi susret... Izvini, da nije ona Gevgelija, to je na drugoj strani. A to je druga strana autoputa, ovo malo od Skopja ideš na drugu stranu. Pa ideš na drugu stranu. Da, gde moj prvi trenutak sedam u autobus i krećem. I nema kraja, ne znam gde idem. Nikad nisam bio u Makedoniji pre toga. 2013. ja sedam i odlučujem da idem u Makedoniju. I ja sedam u autobus, putujem 3 dana jahanja. Nikako da dođem. I ne znam gde idem i ulazim u Bitolu i čeka me trener, u stvari predsjednik kluba, sad te ne lažem, i ulazimo na taj širok sokak. Širok sokak? Širok sokak se zove. Kakva crna Knez Mihajlova, druže. Širok sokak, žene, top, full sređene, gospoda, 12 sati. Grad je stao. Ovako. Puno. Ti došao? Ja došao, ne znam šta se dešava. Zbog tebe, brate. Da su zbog mene došli. Šta se dešava? Ne znam, gledam levo, gledam desno. Dio meni objašnjava posle da je 12 sati, kao da je neka pauza u gradu, svi idu na kafu. Znači, tamo su lokali, znači, gospodska priča, svi pijemo kafu u 12. Ja ne mogu da objasnim, ja dan danas imam naviku da u 12 pijem kafu, onda me ono, ne znam, na poslu, na akademiji, kući žena, ćerka, porodica, niko me ne razumije, ja pijem kafu u 12, pusti me pola sata, ja sam tamo to naučio, u 12 je pije kafa, i to ne, ja sam bio u trenerci celog života, smo bili u trenerkama, što se tiče ono, jezazim u trenerci, tamo su svi top sređeni. Šta ti je Bitola? Srki, piši... Piši Bitola, vodim vas u Bitolu. Ali ne idemo busom, nego ćemo mi... Pazi ovo, kod nas jedna anegdota. Ko ide u kockarnicu, dobro znamo kakav je komentar za njega. Dole, gospodin ide u kockarnicu. Žene sa sve frizurama u haljinama i ja rekao šta se dešava, što ide u kockarnicu ovako obučeni, nemam pojma šta se dešava. U Grčkoj je zabranjeno kockanje. Da, oni prelaze vama. I oni su zato je u Gevgeli par onih kazina, zato je to na tom tako visokom nivou u svim gradovima na granici, zato što Grci masovno dolaze i onda su oni od toga napravili ne da, ne znam, ljudi koji tamo idu. Turizam. Ne, nego to je tamo turizam i mi idemo skockani tamo da se družimo, popijemo piće, tamo kazini izgledaju kao Hilton hoteli, to je čudo jedno. Gde sam ja, da ja ulazim u kazinu i gledam da me niko ne vidi, ne znam, šunjam se do kazina, rekao, naš, reći, ovo je dečko došao, naš, ono, gotov sam, reći, family ženi, mogu da se pakujem i kući. Ne, stvarno su to neke stvari što sam, to onako uzgred uz basket što sam doživeo dole, ali stvarno sam imao sreću što sam, kažem, upoznao suprugu te 2013. i što sam stvarno nekako lepa iskustva i bio njihov zet i stvarno su druželjubivi, stvarno su gostoprimljivi, stvarno nas, pogotovo nas Srbi, zbog muzike i zbog sličnog mentaliteta. Nije strašno šta kukaš, evo, kaže 6 sati do dole. 6 sati do dole? Da. Ne, 6 sati kolima, sad kad je novi autoput, stigne se za 4, 5, kako ko vozi, a pazi ovo, ide se autobusom. Stanica Beograd, dovoze me roditelji, ti sedaš, on staje Mile u svakom gradu. Ti baba sa cegerima dok uđe, to je pola sata. Ti izlaziš pomažeš, a dok izađe baba na sledećoj stanici, ne, ja sam 3 dana jahanja, ja sam stigo i ne, to mi je bilo i mislim da posle toga nikada u autobus nisam seo. Pa ti je burazira, pa viš gde si ti bre Albanija ovde na, što bi se rekao, na pljuc. Pa da. Ali pazi, taj istočni deo, Ohrida, Bitola i ti gradovi, to je sve makedonsko. Prespa, Lake. Ne, to je sve makedonsko, a onda zapadni deo od Skoplja, kad se krene Gostivar, Tetovo, dole do Ohrida, taj deo ima dosta Albanaca. Znači, Bitola mora da se poseti, da vidimo. I u 12 kafu pijemo, ali tako? Pijemo u 12 kafu. Mi ćemo napravimo sad odavde, hoćemo da isečemo i da targetiramo Bitolu, da znaju kad mi dođemo Kosmo da nas ugoste ko ljude, brate. Ovo je sad, brate, ovo je svugde ima neke prijatelje, kumove. Imaju centar za veštačku oplodnju. Bravo. Ne, ali mi ne možda verujete koji grad. Sad nadovezujemo se ko što je Sinđa pričao za Francusku, sad će neko kaže, evo vidi ga Ukas priča o Makedoniji, ali je neverovatno da njima je svaki događaj, ne znam, kod nas je događaj neki kulturni, znaš, ono, okej, bude događaj, ne znam da ga neko... Koliko ljudi stane? Pa tu ima 120-150 hiljada, to je gradić. Nije mali gradić, ali je gradić kao da je Novi Sad, ne mogu ti opišem. Kulturni događaj, crveni tepih je, no, nisam vidio u životu.
to je kamera milion, dolazi neki glumci, naš, verovatno sa celog Balkana, ali oni kulturni događaj, totalno neki mentalitet čudan. Znači, oni dole nekako sve, ne mogu ti opišem. Ćuti, hvali, nemoj ovi tvoji tamo ja da dole ne smem tazbina da se da te pojavim, znači ja dole moram da se pojavim. te ispresuju negde. Ne, pazi. Ja dole kad se pojavim, da odbijaš rakiju i klopu, a ne daj Bože. Mi to ne odbijemo nikada. Meni je to bila sreća, slušaj, meni je bila sreća, nikad nisam... Što se da vidjeti po nama, mi to ne Nikad nisam odbio klopu i odbijamo. hranu, ali to je tamo, znači, šta zet? Da odbiješ klopu i hranu, sedi, čuti. Kako je klapa? Ne, fenomenalno. Mrzenci puta 3. Ma, ne može da veriš, preozbiljna hrana. Evo, gladne, gde sam te i pitao kakva je hrana? A ne, stvarno, Makedonija je ono... Dobro, u Makedoniji se lepo krka, to nije sporno. Ne, preozbiljno. Ne, ali kažem ti, imao sam sreće, se snimao? Snima bre, već 2 sata snimamo, brate. Kažem ti, imao sam sreću, zato što se namestilo da 2013. ja dolazim dole i postajem bog, ali to nije toliko važno, gde moja supruga, Kristina, postaje Miss Makedonije. Ali Miss Makedonije, koja treba da ide da predstavlja Makedoniju kao misica na Miss Univerzum, Miss Sveta, kako ga već zovu, gde ja kao postajem košarkaš iz Srbije, popularni, poznat, oni me dole već svrstavaju u neki red popularnog lika i kako se zove ona koja odjednom doživljava nevjerovatnu popularnost i zato ti kažem, moja neka iskustva su... A tako si ti se i onda mazno je misicu i kako to ide i već tu kreće i onda je meni u Makedoniji mi je bilo... Kad me neko pita, pa što ideš toliko puta u Makedoniju, zašto ideš toliko često, šta ta Makedonija imaš? On kaže samo lepo mi. Kažem lepo mi. Ili teško je, kako kaže, teško je. Ne, lepo je, sve ti lepo. Ne. To je kad čovjek zna da posloži stvari na pravo mjesto. I onda ja od tog vremena, kao što može da se vidi iz priloženog, te šarene patike, čarape, dukserice, što mi je neki hobi, da mogu tako da ga nazovem, od tog vremena sam imao jednu žutu patiku i jednu žutu i jednu ljubičastu, 2013. Možda zamisliš što. Ti si bio... Ulazim u Skoplje, sećam se Skoplje, prodavnica, sad bez šale i žuta patika. I ja stvarno nešto volim žutu boju, ako daćete mi, sećam se Kobi, ne znam koji, stvarno dobra patika, baš sam dosta nosio Kobi. Sećam se ja ti, da. I ona mi donosi Kobi, ja kažem super, spakujte mi, donesete drugu da probam obe, ona mi donosi ljubičastu. Sad zašto je Kobi u tom nekom trenutku 2013. hteo žutu ljubičastu kao Lakersi i on je tad bio inovativan 2013. pre 15 godina, to je bilo wow. I rekao se, izvinjam gospođo, ne znam, na srpski priča možda me niste razumeli, ali hoću žutu. Ne, kao to je to. To je bilo, znači ono. Popularan lik, misica i nosi žuto ljubičaste patike. Kakav si ti bio sam glavni baj u Makedoniji. To je bilo. I onda odem, sad sam se setio Lukija Lukovića koji je u Kumanovu bog, i onda odem u Kumanovu gde oni imaju strastvene navijače, da je to rivalitet i gde dođe njih, ne znam, 3000 i ja izlazim u žuto ljubičaste patike. Pa ne možda sam misliš, to je spektakl. Kako se zove onaj film Uhvati me ako možeš? To je skretanje pažnje, brate. Pa da, carski. Pa da. Dobro, znači bolje si prošao, izvinjam se, od Bešovića, nije bilo ledeni česmi, nije bilo usva, plata, nije kasnila. Zbog supruge sve je bilo fenomenalno. Evo, za nauk svima, ako hoćete da vas lepo ugoste, idite tamo, oženite se i onda vas gledaju drugim očima. Ali mora još neka stavka, mora da bude, da u tom trenutku postane mis, da budu žuto ljubičaste patike, mora malo sreće u životu. Mora malo sreće u životu. Tako je, ako odete u Litvani, moramo oženiti Litvanku. Oni tamo furaju zelene patike, tamo zelene furajte i vi, tako da... Pa dobro, da, zanimljivo iskustvo, znači predlog, dobro, nisam nikad bio dole, nik mi padlo na pamet, ali sad kako si ovo sve kako si rekao, sokak? Širok sokak. Ja sam mislio to neke duple trake, pa kao ideš... Ne, znači imamo... Šetačka zona. Šetačka zona, ali imamo put, ja vas vodim, znači idemo prvo Skoplje. Skoplje je doručak. Pa nema mi toliko vremena, mi smo poslovni ljudi zauzeti. Ne, to je jedan dan ćemo izvojiti. Sve u jednom danu? Sve u jednog danu, sutra nas vraćamo. Pa kad se kreće? Kreće se rano ujutru da bi se stigao doručak u Skoplje. Skoplju doručkujemo, poslije Skoplje idemo pravo Širok sokak, 12 je kafica.
to je jedno sat, dva, ali to je spektakl. Onda posle toga idemo ručak, sedemo u auto, idemo za Ohrid. Na Ohridu, sad zavisi od vremena, dalje kupanje, dalje samo skitnja. Sedamo kako se večeramo, ja vas sutra vraćam nazad i radimo dalje. Gospodski. Srki. Na met. Pa da. I svi tvoji Samo gosti... da otopli, pazi, samo da i svi otopli. tvoji gosti, znači neka ti... Sve tvoj goste vozi. Slušaj, sve tvoje goste, kogod bude raspoložen da krene s nama, neka ti se javi, vodi. Evo ljudi, Šmekerski čuli ste, potes. imate poziv. Snimio. Da, možda i vi nađete neku misicu. Ali jedan... A? To tako. Ali ja mislim da jedan gost sigurno neće ići u Makedoniju. Ovaj nije dobro došao. Ovo nije dobro došao. Ovaj nije dobro došao. Možda jedno krene, ponese svoj duši. I da držim, da te na krov. Ma carski. Vidio sam tamo ono kad smo zakačili to za njega, pa vidi, pa to su javljali ovi Makedonci, pa to je pljuvanje. Pa to je show pravo, Pa ne, šta, pa drži, ne da. I onda se javi neki tamo koji je istina je ovako je bilo. Pokopa ih sve, brat. Komedija živa. Pa dobro, koliko smo godina proveo dole? Dole sam proveo, znači, 2013. 14. 15. 3 sezone, ali imamo život ostao vezan. 3 godine sam Pa igrao. dobro, 3 godine. 3 godine. Lepo si se, što Da, bi da, se 3 reklo, godine, 3 godine u Makedoniji. pozicionirao. Da. I tad je bio, mislim, ne mogu kažem pritisak, ali pre, ne znam, nekih, i što tamnoputih igrača koji su igrali posle reprezentaciju i tih nekih Makedonaca, bio je pritisak da uzem pasoš i da igram za reprezentaciju Makedonije. Opa. Da, bilo je nekih priča, onako, to se baš uozbiljilo u nekom trenutku, međutim, ne znam u kom trenutku se odustalo od toga i šta se posle dešavalo, ali tako da, za malo je bilo da baš bude Makedonac, ali... Pa dobro, šta, da, kad je nema... mogao, ovaj... Pa mu uzeo. Bio bi Mekele pre Mekele. Samo što bi mi osvojili. Koje godine to bilo sa njim? To je bilo Mekele, čekaj. Ne, to je bilo... Kad je bilo to? Možda nam baciš, Srki? Da nam baciš Mekele... Da. Ne, nego oni kad su bili četvrti na evropskom, bre. Makedonija četvrta, koja je to godina bila? Možda 16. Ne, 16. je bila olimpijada. Pre toga nešto. Znači možda nešto tako. 14. 15. Šta kaže Google? 11. To je pre... Znači ja sam mogao budem naslednik Mekeleba, čoveč. Pa da. Znači kasnije bi ti. Kasnije bi to. Moram bi da osvojim posle. Ali u reprezentaciji... Još veći pritisak. Ali u reprezentaciji sam imao sreću što kad god sam igrao reprezentaciju osvojili smo, tako da možda bi dole bilo dobro. Što bi se reklo, da nam je ova pamet. Ko zna. Svaka čast. 3 godine bitole, dobre klope, kafe, misica, sve potaman. Sve kako treba. Top. Gde je bilo sledeća destinacija? Sledeća destinacija posle toga je bio OHK Beograd. Što bi se reklo, i ja. Mislim da je emisija kratka, da bi ti sve pričao. Ali bukvalno emisija kratka, morao bi bude iz jedno 2-3 epizode Vlada Đurović. Mislim da je to dovoljno, znači to je... jedan izuzetni gospodin čovjek. To je jedan gospodin. To samo kažeš Vlada Đurović je gospodin, ne moraš ništa kažeš. Znači, ko je radio sa njim, ko je sarađivao, ko je sedeo na kafi sa njim, ništa ti drugo ne treba. Mislim i ono, gostovao je kod tebe i znaš ga i privatno i sve. Malo smo se trenirali, tako da znamo se poprilično, da. Pa ček, vi ste zajedno bili? Ne, niste. Tako je, da, bre. Da, bravo. Mi smo tu nešto svašta zajedno prošli. Ne, on je stvarno, mi smo OHK Beogradu, ja sam imao sreću, on je tad preuzeo, on je tad polako bio, što se kaže, kako se zove, pri kraju karijere i onda odlučio da bude s porodicom, da bude u Beogradu i onda je pokojni Dimitrijević, kako se zove, koji isto bio, što se kaže, jedan lav od čoveka, ga je, kako se zove, pozvao da bude u OHK Beogradu i onda Darko Kostić, on je dugogodišnji isto naš trener, isto KLS, on je bio pomoćni trener i stvarno se napravila jedna ozbiljna ekipa sa Bojkitom na centru, Dule Stankovićem koji je bio dugogodišnji kapiten, Vuk Maliđan. Ne moramo da dalje da... Vuk Maliđan, to je dobro drugo. Stvarno? Vuk igrao sam, Vuk je dobio čestitam... Bravo, čestitam Vuku, da. Tako da stvarno je bila jedna ekipica, ali opet se vraća na početak. Vlada Đurović, to je sasvim dovoljno da to bude spektakl. Da izbaci onda neku anegdotu ako je, pošto Vlada... Pa pazi, Vlada Đurović
Ljudi ga ne vole iz prostog razloga, mislim ne vole. Neko se ljuti njega, neko ne, ali ja ga najviše poštujem zato što sedimo ovako i on ti sve kaže. Ali odmah, znači tu nema zadrške, on ti kaže sve i kao da te polije čašom vode i on te jednostavno resetuje i ti si spreman da ideš u rat. Da li je to košarka, da li je to život, on te samo resetuje, znači kaže ti, to je po meni najpoštenije, najpravednije i da svi tako radimo, da bi nam kraj bio, ali stvarno što se tiče Vlade Đurovića, sećam se jedne anegdote, trening u Šumicama, i to je neka važna utakmica, bili isto smo nešto bili u vrhu, dobro smo igrali, dolazi Vlada, kasni, dolazi sa Dekijem. Nosi neke kese, mi se tu istežemo, Darko radio zagrevanje, on treba radi glavni deo. Dođite momci, prekida se trening, šta je u pitanju, Vlado, šta se dešava? Stiglo je direktno iz Mladenovca. Sveže pravljeno, sve super, šta je stiglo? On radi vruću, Mile Pogaču. Ali pazi ovo, u sred onog gde ti si spreman, vruću Pogaču, vruće čvarke. I mi jedemo kraj, prestoje trening, jedemo vruće čvarke. Cepamo čvarke i lepinju. Pazi ovo, posle toga, a šta? A gde je pečenje, bre? Ne, čovječ. Kako bre iz Mladenovca bez pečenja? Odradili smo trening, ovo je bukvalno bilo ono kao kad kaže trener idemo na istezanje, mi smo istezanje imali čvarke, mi smo posle toga, energija, pa ti ne možeš zamisliš, mi smo se znači pokidali smo se i posle je bilo pečenje servirano, sve i to je ono. Ali, da se vratimo na ovaj košarkaški deo, ali Vlada Đurović kako je znao da te motiviš, da te pripremi mentalno, pa ne možeš zamisliš. Znači ja sam imao osjećaj da ni jedan playmaker ne može da bude bolji od mene. Znači, on je mene u tom trenutku ubedio da sam ja najbolji playmaker na svetu. Znači, dođe playmaker i, ne znam, igra dobro, razbija me prvo polovreme, uđem u sočionicu, zaboravlja se celokupna prvo polovreme, on celo priču tog, ne znam, govora u sočionici i upuće na mene. I lično se meni obraća i da u fazonu, da li me sramota, došao dečko u Šumicu, i da on tačno zna, ako se ja probudim u drugom poluvremenu, i ako ja njega razbijem, on je pobedio utakmicu. On je tačno znao taj trenutak da osjeti, da pozove Bojkita sa strane, da pozove mene, da jednostavno je neverovatno kako je znao da pritom te psihički pripremi za utakmicu i onda u toku utakmicu, naravno, sad nema potrebe da pričamo o znanju i karijeri i taktički, tehnički i sve, ali ovaj deo mi je onako ostao u saradnji sa njim, taj neki mi je deo i baš mi je bilo drago, neka emisija je bila i spomenuo mene lično je spomenuo, gde sam se ja smo sarađivali, dobri smo prijatelji, gde je pričao o playmakerima starog kova. Toga više nema. I zato je mene Kodi oduševio koji 3/4 nije pogledao koš. Baš iz te situacije gde ja dolazim da igram za tebe. Mile, ja sam došao kao playmaker da igram za Mileta, da Mile da 30 poena, da igram odbranu, da organizujem igru, da sve to spakujem, pa onda, kad je gusto, uzmem loptu, ako vidim da neko nije razigran, ja ću spakujem 3 šuta i onda je Vlada u nekoj emisiji spomenuo da posljednji neki playmaker koji se tu je igrao je Vukas i onda hvala mu na tome, stvarno baš me onako prijatno iznenadio i stvarno smo imali neverovatnu saradnju i on je jedan, kao što smo rekli, gospodin i pozdravimo ga ovim putem i naravno i on će biti i gost i radit će sa nama na kampu i na akademiji kad uputit ćemo mu i zvaničan poziv, baš bih voleo ono onako, samo da se pojavi i da kaže par reči, ono deca će... Dobro, on je iskusan lica. On je stvarno, on ima... Doživeo i preturio preko glave. Da, on je stvarno gospodin. Ima on, mislim, znamo svi ko je radio sa njim, njegove te motivacione govore. Kad uđe u sočionicu s Papirićem, koji možeš ti danas da daš 4 poena? Da, a bukvalno. On je izračunao tamo negde koliko mu treba za pobjede. Ali sećam se, znaš što isto dobra stvar, kad gledamo, na primjer, video pre utakmice, Darko pripremi sve, mi sednemo da gledamo video i on onako, ne mogu sad setim koji igrači, kao, čekaj bre, a igrač on MVP ligi u tom trenutku, pa vidite vi kako on izgleda. Pa on je automehaničar, ste vi normalni. On će dođe u Šumice, da vam da 30 i tako kreće prženje i onda dođe utakmice i jednostavno smo spremni. Pa to se isto sećam, Zoka vodi Smederom i dolazimo u Smederom da igramo. I gde sam ja i dalje ono što se kaže u top priči neke i košarke i popularnosti, gde dolazim prvi put u svoj grad. Gde je tad Smederevo, pa da te ne laže 1.500-2 ljudi, televizija, prijatelji, sponzori, ceo grad dolazi da gleda. Pa od tih 2000 ljudi dolazi 1000 mojih prijatelja, porodice, familije, dolazi da me gleda.
to je pritisak neviđen. Gde sam ja svestan pre utakmice izgoreću, to je to, nema šanse. I gde me on zove pre utakmice, nasamo, dođe vam. Da ti čika kaže kako ćeš ti i bukvalno je bilo ko na filmu, ne može da veriš. Ta utakmica ostala mi je jedna od, imao sam i kažem i sa FNP-om i sa reprezentacijom uspehe, ali utakmica da u svom gradu prvi put na tom seniorskom nivou odigram tako dobro pred svojim prijateljima. Gde sam sutra sedeo na kafi sa prijateljima i ti odigraš tako. To je božanstvo. Ali to ti opet iskustvo njega koji zna da prepozna moment, a ti kad treba da ti priđeš, ali opet to ne može da dođe preko noći. Pa to je isto kao što si rekao i za Klipu, Vanja je bio motivacioni, a Klipa je bio i Senke koji je znao tačno da pripremi kako, šta ćemo, gde ćemo, Vule i... To su godine, ne možete da tek tako. Kako se zove, ti se vraćaš nešto posle na kraju u Železnik, je li tako? Tu negde ti otprilike, što bi se rekao, ulaziš u ciljnu ravninu Pa da, vraća se 2000, možda 17. Opet Klipa. Da, moj Klip i moj put se onako kroz celu karijeru se prepliče. Klipa, stiže poziv, igra se ABA liga. Sad da te ne lažem, možda je to nije možda prva sezona, ali tu je polako kad je FNP u ABA ligu kročio i kaže da igraš playmakera, kaže sa Filipom, dobro se poznajete, da budete tandem i tu je krenula jedna lepa epizoda, jedna lepa polusezona gde smo i stvarno ekipa bila Davidovac, Dobrić, Bolden, Apić, sada nabrajamo dosta kvalitetnih i vrhunskih igrača i momaka i stvarno je bilo onako jedno iskustvo jedne ABA lige koje će mi ostati onako u lepom sećanju i u nekom CV-u da sam kročio u tu ABA ligu. I što kažeš, ulazak u ciljnu ravnicu, onako je baš onako kako treba. Vidi, odatle si nekako i krenuo i što se reklo... Pa ja sam i kroz karijeru razmišljao kao gde ću, posle toga je bilo još stanica, ali kao gde ću da završim taj neki najviši level i bio Železnik i tako se i desilo na kraju. 2017. u Železniku ciljna ravnica i dostigo taj neki vrhunac i posle toga je sve bilo lakše. Pa dobro, vidi. Poenta je da čovjek napravi taj neki krug, da bude srećan u tom krugu i na putu kroz celo to putovanje, tako da manje više sad šta je uspeh, to možemo da polemišemo o tome, ali... Ali pazi Mile, 2009. osvajamo, 2009. Vlado Jovanović trener, osvajamo prvenstvo Evrope u Mecu, znači ekipa Andjušić, Jaramaz, Musli, Đekić, Beša i ekipa, moj kum Venčan i Torlak, i osvajamo, kako se zove, prvenstvo. U istom danu Đoković osvaja, na primer, znači to je bilo možda August Grand Slam, na primer, osvaja titulu i vaterpolisti sutra dan osvajaju svetsko prvenstvo, svetsko zlato. I mi tu srećni slavimo šta i kako, stiže dopis iz Saveza, imate ujutru prenoćete, imate ujutru led, stižete uveče, doček Skupština. Mi 18 godina. Osvojili evropsko, to je već bio level, ne znam. To malo ljudi može da osjeti i da ostvari u karijeri, to je već bilo dovoljno. I to pevanje himne koje je posle bilo, ja sam bio klinac bez brade sa kosicom i ne znam, kamera je baš bila upečatljivo nekako na meni i to pevanje himne, što će mi ostati onako neki utisak kroz karijeru, wow, i doček na Skupštini. Od aerodroma kao kad smo gledali 95. pa 2002. dešava se 2009. Na aerodromu već ljudi, onda otvoreni autobus, ceo grad, do Skupštine, na Skupštini, pa to je čudo. Vidi, da, ali da kažeš tek napuni 18 da se to desi. I sad očekuješ, sad će idemo gore. Ali puno ljudi me pita, mislio si da će poslije biti i Euroliga na seniorskom nivou i ne znam NBA i ovako i onako, ali nekako meni je taj uspeh NBA. Ja neke stvari zovem sebi NBA kad su onako najviše moguće, ali meni je to NBA i dan danas i tad mi je bio i kad neko kaže šta bi promenio ili šta si još mogu u karijeri, ne znam, meni je... Ja sam skroz zadovoljan kroz karijeru i dosta sam, što kažem, 2007. i 2009. sa reprezentacijom evropski prvak, 2008. i 2009. sa FNP-om, prošao dosta. Jednostavno, život u kom je drugom smeru mogao da ode kroz sport, kroz košarku, proputovao u Evropu,
upoznao ljude, stekao neko iskustvo, nekako kao da sam bio na nekoj obuci za akademiju. Vraćamo se na početak priče i sve šta sam prošao, dostigao neke limite i sad sve kroz akademiju od početka da prođemo ponovo. Pa manje više u suštini mi nismo ni svesni to gde koračamo, da je to neka nazovi je podloga za nešto što je sledeće, a u tom momentu ti ne znaš, ali ideš tamo negde, juriš neke ciljeve, a onda se posle ispostave neke druge stvari da će ti pomoći što si tu prošao u tom sledećem poslu. Sad baš na našem završenom prvom kampu gde ne mogu se razvijemo od dece. Neće da idu kući, plaču. Mislim, prvo se smejemo, slikamo, dodela sve i onda posle toga plaču i grle me. Meni je to, ne znam, to nema cenu. Jednostavno kad kažeš i šta si dostigao i šta si mogao, nisi mogao, da mi neko priča dostići ćeš što u karijeri, da ćeš to deci da moći da omogućiš, da će deca toliko biti srećna i zadovoljna. Mene to nekako... Dobro, vidiš, očigledno da imaš to u sebi, da možda animiraš klince i da znaš sa njima, što je svaka čast za svaku pohvalu, ali u ovom momentu stvarno ko zna da animira klince, taj je već pa jest u velikoj prednosti na svim ostalima, tako da želim ti puno uspeha što se toga tiče, da istraješ u tome i da što više dece privučeš košarci. Sad spomenuo repku i ovo sve, sad kad gledaš ovako kroz karijeru, koga bi izdvojio kao najtežeg protivnika? Najtežeg protivnika? Pa dobro, Sem Otaša. Otaša smo spomenuli, zvaćemo vjerojatno poslije emisije da pričamo o tome, ali Otaš je stvarno bio, da kažeš, bilo je ludilo. Pa eto, u reprezentaciji su ti, dobro, to spomenuli smo neke centre s kojima je Musli bio bitke, ali što se tiče tih nekih playmakera, Westermana, Fournija, sa njima sam onako vodio lepe bitke. Kroz FNP je tu bilo, to je bila, znači, Nedović igra u Zvezdi, on je moja generacija, ja sam igra u FNP-u, to je 9-1, 9-1, to su bili dueli godinama. To je bio onako rivalitet, Jaramaz je bio u Partizanu, Andjušić je bio u Hemofarmu i tačno je bilo onako, su bili onako neki zdravo rivalstvo i stvarno smo imali onako, što se kaže, i dobrih utakmica i dobrih bitki, to su neki igrači i moja generacija koju bih spomenuo, s kojima sam onako imao lepih duela, ali opet se vraćamo na Otaša. Vidi, ja se sećam dok sam igrao, pa i on je ovde pričao, nikoga nije volao na terenu, uđe ti u kolena, ja sam imao, ne znaš na primer, Petar Šparović, on je sad igrač mladosti u Palanci i bio i trener i on je moj Smederevac i, na primer, on je isto Otašove građe i isto sam, kako se zove, i sa njim imao dosta problema, pošto je, ali jednostavno Otaš je, ne znam, nije bilo rešenja. Ne, toliko je bio dosadan, da većina ga ljudi nije volela na terenu, ali pored terena... Ne, zovemo ga u Smedera ovim putem na akademiju da nam otkrije tajnu. Ali vidi, da... Mora da otkrije tajnu. Što da ne, vredi, on može da prenese to iskustvo. Upravo to. Koga bi izdvojio za najtalentovanijeg? Iz te generacije, naš? Da. Mislim, ajde ovako, s kim si trenirao sad, može tu da ne mora bude samo 9-1, možda bude... Da, najtalentovaniji. Pa dobro, pre povreda stvarno Aleksandrov. Bio, nešto smo individualno radili, on je malo stariji, on je 8-7, ali to što sam gledao u Železniku, što je on radio pre povrede, to je dosta emisija i on je to sam pričao, ono je stvarno bilo spektakularno. Ono je bilo na svim nivoima i svi mogući talenti koji su bili i nisu, stvarno Aleksandrov, sećam se kao klinac u FNP u Železniku, ono je bilo neverovatno. Stvarno je bilo, on je strašan bio igrač. Bilo je dosta, naravno, i u Železniku, bilo je i u ostalim klubovima i koje sam gledao i s kojima sam radio, ali on je, eto da ga izdvojimo, stvarno bio u tom nekom, pričamo, u tom nekom mlađem uzrastu, da je toliko bio dominantan u odnosu na druge, stvarno, to je. I normalno Musli koji je bio Shaquille O'Neal za sve ostale, to je čudo bilo. Koliko je on bio i talentovan i dobar kao igrač, ali to tako dominacija bilo da je, ne znam sad izdvojimo nekog evropskog, ne znam kao... Beše on levak? Levoruk? Ne, desna ruka. Stvarno? Ali je sve levom, one zicere, poluhoroge i zato je bilo nezgodno. Zato što sve one pogačice, mi je jak dugorote do koša, osjećano ko Jokić sad, mali Jokić u to vreme. Čudo. Nešto mi sve govori da je šutirao Leone, a više ne mogu da se setim sad. Dobro, da, sada okej, njih dvojica su stvarno bili, Deki je, dobro, on je tvoja generacija, ali je
dominirao je Da, i naravno Nedović koji je i tad već fizikalijom i talentom raskošnim, već je tad bio na nekom vrhunskom nivou na kom je i dan danas i on je onako bio baš, ljudi kažu samo fizika, ali ne, daleko od toga, stvarno je i više nego talentom. Baš. Dobro, on je onako mali nabijen, i eksplozivan je. Mogao je da mnogo toga uradi. Šta bi izdvojio kao najteži moment? Najteži moment? Pa znaš kako, ja sam generalno pozitivan. I bilo je normalno kroz karijeru i kroz život teških momenta, ali nekako sam gledao da se uvek izborim s tim i da uvek nekako prebacim na tu neku šalu i na neku pozitivnu stranu i da iz tih negativnih momenta i loših trenutaka izvučem, izvučem pozitivne stvari i nekako naučim i steknem i neko iskustvo i neku lekciju naučim da me to napravi i boljim i jačim i da nekako iz sledećih težih, pošto je jednostavno život up and down, da jednostavno u sledećoj teškoj situaciji mogu da se izborim i da nastavim pozitivno, tako da generalno ljudi koji me poznaju ovako privatno znaju da sam uvek nasmejan, uvek pozitivan, uvek možemo sve da se realizuje i pričom i dogovorom i da se reši sve. Kad si počeo da razmišljaš o kraju karijere? O kraju karijere, pa poslednjih par godina sam igrao u Smederevu, bio sam kapitan Smedereva i polako su došle te posle 30. godine kad polako čovjek razmišlja šta će u sledećoj fazi života raditi i onda sam polako ušao u te trenerske škole i trenerske vode razmišljajući da je to neki moj poziv i rad sa klincima i normalno i sa starim momcima i devojkama. Međutim, malo je sve to ubrzala ta povreda. Povreda je ubrzala, možda bi se još par godina igralo, ali ta povreda je za sada kucam u drvo je koleno sve dobro prošlo, oporavilo se i sve to dobro, moglo bi još da se igra što se kaže, ali je nekako ta neka ljubav prema radu sa mlađima i trenerskim poslom preovladala i onda sam odlučio da je taj trenutak gde treba da se stane i tako sam se nekako kroz čitav život, kada ostavim da je trenutak za bilo koju stvar u životu, tad presečem i nastavim drugim putem. Jesi u tom momentu imao plan šta ćeš posle raditi ili je to... Za akademiju? Tako je, mislim u tom... Da. Znači već si bio pripremljen kad završim to radimo. Da, uglavnom volim kroz život da imam plan B. Plan B i tačno je to bilo. Akademija sad nastupa, košarka 20 godina profi se završila, idemo dalje. Top. Zato što većina ljudi s kim god sam pričao ovde nisu znali šta će posle i onda te kao aj kad se ja malo odmorim pa dok vidim vamo tamo i onda tako aj kažemo nespremni ulaze u... I bude nezgodno, to turbulentno bude kad završi karijera i onda malo krenu da se luta, da se tražiš i bude problema. Ovako ako si planirao, ako si znao šta ćeš da radiš i onda polako se pripremaš tome. Pa ljudi koji nemaju tako nešto pripremljeno, onda oni prolongiraju još godinu i nekako mi je ovako, kao i kroz karijeru, dostigneš nešto, pa može još tako jako igraš do 35. Sad posjećaju trenutak da ako je to već neka ideja, može da se realizuje, da treba da se krene tim. Jasno. Reci mi ovako, iz sad ove situacije, tvoje perspektive, šta ti je košarka donela u životu? Pa iskreno, Mila, ti kažem sve. Iskreno sve, zato što sam postao normalan čovek, što sad želim da i moje dete jednostavno kroz neko vaspitanje i kroz sport, naravno, koji to mnogo doprinosi, da jednog dana ona postane normalno dete, normalna devojka. Nekako čini mi se da me sport baš usmerio u tom nekom pravcu da na kraju budem jednostavno dobar i normalan čovek. Druga stvar, ova akademija i cele priče ne bi ništa bilo što se tiče da nije bilo košarke i najbitnija stvar, sva moguća poznanstva, putovanja, ne samo poznanstva i putovanja, nego celokupno to neko iskustvo životno koje sam stekao, koje mi sad trenutno olakšava funkcionisanje u životu, sve košarka. Znači svašta sam prošao i loše i dobro, kao i svi, i jednostavno kroz taj neki period odrastaš, sazrevaš, stičeš neko preko potrebno iskustvo i onda je posle u životu mnogo lakše. Jasno. Mnogo lakše. Sa tvojim iskustvom, kroz rad sa klincima, svim ovim, šta bi ti sad njima rekao kao savjet?
Klincima. Tako je. Klincima šta bih rekao kao savjet sad, na prvu, A može i na drugu. a može i na treću. Ne, jednostavno, samo bih im rekao da budu svoji, da jednostavno veruju u sebe i u svoje snove i nevezano da će biti jednog dana NBA ili će biti na zemlji, nema NBA-a, radimo, imamo porodicu, ali jednostavno da veruju u sebe, da imaju samopouzdanje i da jednostavno svaki rad i svaki ispravan, ako si ti ispravan u životu, jednog dana će se sve to vratiti. I da jednostavno budu uporni i da veruju u to što rade i jedino tako, jedino tom nekom pravom pričom i zdravom što mi, opet kažem, kroz akademiju pokušavamo da svojim klincima jednostavno da to prvenstveno bude apostrofirano, jedino tako će biti na kraju. Izrastu u normalne ljude, u dobre ljude, neko će biti novi Jokić, neko će biti porodičan čovek, neko će, znači nevezano u kojim sferama će se pronaći, ali će im omogućiti naša akademija da postanu normalni i dobri ljudi. Što je u principu najbitnije u ovom vremenu u kome živimo, da to na kraju budemo. Bro, divno. Najteže pitanje za kraj. Najteže. Pucaj. Petorka sa igrača. Petorka sa igrača? Tako je. Sebe nećemo da stavimo na playmakersko mesto. Bez tebe mora neko drugi, ti si... Pa pazi ovako, pošto smo Otaša mnogo puta, milion puta sam ga spomenuo danas, vjerojatno će me sanja, neka bude on. Dobro. Back dvojka sa igrač, a eto, neka bude Nedović. Dobro. Otaš i Nedović. Paklen tada. Trojka od sa igrača, Dobrić. Okej. To je moj veliki prijatelj i veliki pozdrav za njega i on je jedan veliki gospodin, on je apsolutno bez razmišljanja. Pazi ovu sa kombinaciju Dobrić-Davidovac. Opa, bravo. Znači Otaš, Nedović, Dobrić-Davidovac. I Peti se Musli. Koga da kaže? Pa to je to, vidi, sada se vratimo u, što bi se reklo, u prime. Mislim, hteo sam da kažem tebe, ali da ne bude previše... Pa vidi, ne mogu, ja sam muća je ipak muća, tako da neka bude muća. I samo ako me dozvoliš, na kraju bih rekao da sve ovo što sam prošao u životu i sve kako se zove što mi se dešavalo, da je u suštini, kao što ja na moju Kseniju želim to da prenesem, mnogo je važna podrška roditelja, razumevanje dece, mi to isto potenciramo roditeljima nekako, ali ne previše da to bude, ne znam, na silu nešto, nego jednostavno da pratimo njihov impuls, da budemo tu, da razgovaramo sa decom, da budemo jednostavno samo uključeni, to apelujem na roditelje, da budu uključeni u neki razvoj i rast dece, kao što sam ja mojim roditeljima zahvalan što sam danas takav, zato što su ceo život bili pored mene i pružali mi podršku, tako apelujem na roditelji i na svu decu da jednostavno se opredele za sport, ne sad da dođu kod nas u akademiju, to se podrazumeva, ali da generalno je to neki ispravni put i da će im sport i košarka doneti dobro u životu i Vidi, lepo objašnjeno ono što si sad lepo i rekao, da je mnogo bitna ta podrška roditelja i, mislim, podrška roditelja u zdravom smislu, ne u smislu da ga teraš, da ga forsiraš, da on treba postane nešto da bi postao ono što ti nisi uspeo da postane, nego samo da budu prisutni. Ja to i njima pričam, tako i sa svojom ćerkicom, samo budi prisutan. I to je i njima dovoljno, to je tebi dovoljno, da si uključen u sve i sve će posle biti lakše. Sve je jasno. Za kraj zamolit ću te da nam šarneš ovde autograf jedan na ovu loptu. Da ne zaboravim, obećao sam, znači to su moje sestričine, moje prve dve najveće ljubavi, Hana i Ana, a moja najveća ljubav, naravno, Ksenija, moja ćerkica. Mogu njih da potpišem? Pa pazi, tu skupljamo potpise gostiju koji ćemo posle dati na aukciju, a možemo... Nema veze, oni će ovo gledati, ja njih najviše volim na svetu, njih pozdravljam, a ovdje ćemo da škrabnemo jednom, kako se zove... Pozdrave. Pošto idemo, dajemo na aukciju, tu neke pare ćemo verovatno da prihodujemo od toga, pa bi voljeli da Evo ga, ukas. Da doniramo to posle sve, a ovo je jedan mali poklon od kuće, da budeš manekenske građe, da pratiš gospođu. Mile čoveč. Tako da
I samo za kraj da kažem da su Izgledaćeš patike, fit. čarapice i duks nešto što će biti budućnost i moje lično i akademije. To planiramo malo onako da se posvetimo Što tome. ste rekli, imate svoj mrč. Pa da imamo svoj merch, pošto sam bradu još pred 20 godina krenuo da furam. Nema veze, da li sam prvi, nisam prvi, tako i ove neke stvari šarene. Smo među prvima krenuli, pa eto, i ti si dobio male naše poklončiće. Tako je, da. Tako da imaš... Nismo ove pogled. Imaš čarapice, pogled kakav je gospodin. Ima pištaljku, ima čarapice, svi preduslovi su tu da bude ozbiljan Da trener. budem ozbiljan podcaster. Ozbiljan gospodin. Pa to je to. Znači, kad pojaviš se u nekoj emisiji. I hvala tebi puno na pozivu i hvala, meni je bila čast i privilegija i želim ti sve najbolje u daljem radu. Ja se nadam da ćete biti naši gosti, uvek ste pozvani, napravit ćemo... Vidi, iskreno da ti kažem, više mi se ova bitola sviđa dole. Jeste da je dalje, ali dobro se krka. Da. Ali ne, da ne bude da smo Smederevo izostavili, znači... Ne, tavan posla ima dobre hrane u Smederevu. Ne, Smederevo što se tiče klopi i pića, to je neverovatno. Znači, kao što imamo jedan dan u Makedoniji, imamo jedan dan u Smederevu. Malo se družimo na akademiji, idemo na krku, idemo na klopu, na piće. Srki, zapiši tamo negdje u 26. Može bi mogli po Srbiji napravimo jedan tur. Da. Pa Jedna kola, idemo tur. Kombe jedno i da napravimo... Pa da, spektakl. Jao kroz Srbiju. Pa da. Ne, ali tebi bi bio spektakl sa emisijicom da kod nas praviš, pa to bi bio show. U svakom selu da stanemo. Pa, ko lepa Brena. Ko lepa Brena. Kao baka što ulazi u autobus. Tako je. Kupimo baki i idemo, to je bio spektakl. To je to. Sve smo se dogovorili. Hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu. Želimo uspeh akademije i da animiraš te klince u Smederevu, da to poraste, da želimo da uđete u viši rang. Znam da su to veći troškovi, ali nadam se da... I ovim putem pozivam sve klince i iz Smedereva i okoline, a i iz cele Srbije iz inostranstva da dođu na akademiju, da vide kako mi to radimo, da probamo i naravno biće najavica za kamp koji će biti sledeće godine, da svi dođemo na kamp. Tako je, a može se da zaprate, mogu da zaprate imate Instagram stranicu. Instagram stranica Ukas Academy Basketball, naša Instagram stranica. Zapratite ljudi, vidite kako mi to radimo, stvarno nešto novo i drugačije. Sve je jasno, sve ste dobili uputstva, poslušajte čoveka, zapratite Instagram stranicu. Ja vam se u svoje lično ime i u lično ime ove naše ekipe zahvaljujem na izdvojenom vremenu, pozdravljamo vas i vidimo se već sledeće srede. Svako dobro i pozdrav!